Aleksandra Šišmana. Vlad je nevjerovatan. Kada će nositi kompjutere, za to bilo sve. Brate! Mi mu ne trebamo uopšte, majke. Ja ne, ja se osjećam da ga suvišno. Lepši od mene svira bolje. Ima tih džabunija. Ne, uništit će. Ja vidim da će heavy metal uništiti narodnu muziku. Yeah!
Daj mi to. Daj neki disko, jebate, koliko trebate malo. Daj nešto veselo.